počeli. Dobrodošli u novo izdanje MMA instituta. Večerašnji gosti, ni manje ni više, dvojac iz Ahileje, trenutno jedan od, da kažemo, najprećenijih mladih boraca, Marko Bojković i Ivan Đorđević. Istina. Kako ti kaže, gdje se ima, tu si rasipa. Tako je. Cicko spada u mlade borce. Mladi borac Cicko. Lepo ti rekao, Lim, brat. Dobrodošli nam u podcast. Evo sad, već u trećem izdanju. Ajde da krenemo, prvo priču, moramo malo Jicku da ispričamo neke stvari za koje ljudi ne znaju, a to je... Čekaj, prvo pitanje, imamo najboljeg nadolazećeg trenera i najboljeg nadolazećeg borca. Pitanje je da li trener pravi borca ili borac pravi trenera? Pa stani, ja da vam nešto prvo kažem. Jicko je jedan jebiga dečko kojeg sam ja upoznao pre 12, 13, 14 godina, gde sam se zajebao kad sam otišao tamo u Železničar, Rvački klub. I jebi ga, tu počinje naša ta afera i drago mi je, samo mi je jako drago što sam mu prenao sva ova sranja kojima se bavi danas. Maltretiraju ga deca, nervira se. Kako si ušao u Rvanje uopšte? U Rvanje sam ušao 99. 2000. godina, tako negde, pa čini mi se da je bila ta 99. godina bombardovanja. Ma, sasvim spontano, pre toga sam bio u boksu, neki drugar je rekao, aj što ne bi spojio boks i Rvanje i... Jao, pa sećam se kad si onog policajca izvrnuo na zemunskom keju. Sećaš se? Nije, to bi on, nije. Aha, nije, aha, jasno. Povešio si, nije, Jicko podržao. Kako ga braniš? Pičkice, mala, vidjet ćeš ti svog boga. Rekajte, sat vremena je pred nama, sad ćemo... Ali stvarno mi je... Šta si to počeo pričati? Živio. Doduše, oni su bili bezobrazni prema njemu, onda je on njima pokazao ovo, hopa. Šta priča on uopšte, brate? Da, brleg, dobro sa strane. A dobro, vidi, a tu si oslobođen, jel tako? Jes, ako neko može da te diskredituje, onda je to ovaj tvoj kumka. Kumka ti zavuče, nemoš niko izvuče. Evo, neko vidio, dođo, poliži me, mogu da vidio, dođo. Čekaj, znači, Incko, krenuo si na Rvanje, to jeste, s boksa na Rvanje si otišao. Jeste, spontano, bilo je... A čekaj, izvini, a kako na boksu pre Rvanje? Boks sam trenirao, imao sam 13-14 godina, tu sam bio par godina u boksu u klubu Partizan. Međutim, bila neka teška situacija, užasno, nije bilo para za opremu, nije bilo ni za šta, čak sam na par mečeva izašao, gubio sam meče, pisali se porazi zato što nisam imao opremu. Čekaj, izvini, ti si izlazio na bokserske mečeve? Jesam, da. Eto, prvi put čujem se. Da, imao sam ja nekoliko meče u boksu, da. Imao za boks klub Partizan kad si imao 13, 14, 15 godina. I izašao sam iz boksa kada nisu mogli da mi daju opremu, nije bilo opreme, ekonom u Partizanu kaže, znaš šta, nema opreme za tebe, moraš još malo da ostaneš tu. Radio sam 2 ili 3 meča u boksu i to sam radio tako što uzmem od nekog momka koji je prethodno imao opremu, odnosno imao meč, odradi meč i uzem i gumu njegovu i sve živo i tako sam radio meče. To je ludilo. Koje godine? Disgusting. Koje sam radio? U klubu Sinđeli. Sećam se, u Sinđeliću smo radili. U Sinđi? U Sinđi, da. Tako je, da se radile bokserske revije. I pazi, nikad neću zaboraviti taj miris ili smrad dole patosa u Sinđeliću. Znači, ja ne znam da li je to neko, da li pamti te godine. Ali nemoj da pamti danas tako smrdi. Da, to je u svakoj bokserskoj sali specifičan miris, ono, mnogo znoja. Izvini, meni je to nekada bio miris. Ja sad kad uđem i kad osetim to, pa ne bi stao nogom ovo mojom. Ja otišao buržaz. Fancy. Koja godina u pitanju? Sad ti kažem, 95. 6. Jebote. 96. 41 napunio pre par dana. Pa ti si danas kupio stan. Ajmo živjeli. Ajmo za stan. Ajmo za stan. E sad, koliko je stan? Koliko kvadrata? 87. Da li trener pravi borca ili borac trenera? Se vratimo na prvo pitanje, rođeno. Ne, apsolutno je uzajemno povezano. Definitivno da ni on ne može bez mene, ni ja bez njega. Međutim, ja imam tu jednu teoriju gde kažem da to mnogo više zavisi od borca. Znaš, svi mi koji smo se bavili trenerskim poslom smo
znaš, kroz svoje ruke propustili mnoge te ljude i mlađe i starije, ovakve i onakve, i svjedoci smo toga da su mnogi odlazili, da nisu napravili neke rezultate. I onda ti se pojavi neka luda glava i ja kažem neki šampion tamo jednostavno mora da se rodi. Izvini, morate prekinem. Ti si na početku kad si došao u MMA, da. Kad smo bili zajedno, ti si bio sa šampionima. Jesam, znači, nemoj da sad ramitiš babe ne, i žabe. Ne. On što će da bude veći od nas. Hvala Bogu. Ne, ne, apsolutno. Kako bude veći, ne može da poraste više od tebe. Ne može biti veći, ne može biti. U širinu. E, ali sećaš se kakva je situacija bila, svi ste mladi odustajali, nema financija, nema ovog, nema onog, borba, nema mečeva, nimo ko da nalazi mečeve. Dobro, odustaja se još bori brze. Šalim, reci koliko je ljudi odustalo. Nažalost, tako isto bilo i u Rvanju. Ja sam, kad sam prešao u Rvanje, kad sam se takmičio u Rvanju, mnogo je reprezentativaca i mnogo perspektivnih ljudi odustalo. Čak, pazi, Štefanek je... A kako si napravio taj prelaz iz boksa u Rvanju? Kad sam prestao da treniram boks i kažem prestao sam da ga treniram zato što nisu mogli bukvalno da mi obezbede opremu. I odlazio sam dva ili tri puta, sam izašao tamo na merenje i saznajem da nema opreme za mene i oni kao pa da, ali si se merio, registrovan si, evo ti poraz. Ne možeš da izađeš bez opreme, ne možeš da izađeš golih ruku. I onda sam, znaš, naljutio sam se prosto i na upravu i na sve žive, rekao pa dobro, ja sam tu svakog dana, evo već godinu, dve dana, dolazim i ujutru i uveče, jel možete da mi date? Međutim, oni su rekli, znaš, takva je situacija, bit će, dolazi, ti samo truji se, međutim, ja sam tu, popizdeo, jednostavno rekao, pa ljudi, mislim, ne vodi ovo nigde ničemu, razumeš, što da izlazim, što da se merim, da mi neko tamo beleži poraz. Izvini, ali otišao si opet u sirotište, iz sirotište u sirotište. Jes, pa šta, mislim, borilački sportovi... A kakva je bila tad bokserska cena u tom periodu? Danas je ludilo, ono, buja... Bila je dobra, sećam se, tada je Mane Marčeta bio, postao je vicešampion Evrope, bio je Sjekloća, bio je Nebrigić, bilo je dosta dobrih... Bilo dobrih klubova. Jeste. Ali nije bilo... Gerda Jetović bio najveća zvezda, malo ko je o njemu znao. Gerda Jetović inače... Brate, znaš ko je bio kad smo otišli na boks, Viga? Bio je jedna bokserčina ko niko nije čuo. Ja sam vidio jedan snimak na YouTube-u i ostao sam zaleđen. Rekao sam ono, da li je moguće da ovaj čovjek postoji i da je Srbin? Nije taj Neša Stanković. Neki drugi Neša Stanković. Postoji drugi Neša Stanković. Brat od Neše, Neša. Momak se zove Neša Stanković. Ono, samo ozbiljni bokseri su čuli za njega, niko vam boksa nije čuo. A stani sviđa, pomisli da ovo je naš drug, ovaj Skarabog. Brat je u Italiji, boksuje s nekim olimpijskim vicešampionima i bije ih. Znači, ludilo kakav bokser, o njemu niko ništa ne zna. Pa evo ti pazi podatak, Gerda Jetović ti je prvi put, ja sam ga sad sreo u UFD gymu kad sam bio pre dve godine. I on mi kaže, ti znaš da sam ja bio na olimpijadi u Sidniju, čovječe, to je bilo 2000. godine. I on i dan danas radi meče, on ima oko 500 amaterskih i ima 80-90 profesionalnih meča. Znači, zamislio je tada, 94. 5. godine ušao, mislim, verovatno i ranije. 2000. godine odlazi na olimpijadu u Sidniju, što je vrlo interesantno. To je ta generacija, ali pazi, ta generacija je, ja ne znam koja je iz te generacije uopšte ostao normalna. Mislim, to je 90. godina, znači sam kako je to bilo, spona između boksa, kriminala, borilački sport, to je na kraju krajeva, pazim i 20 godina, nakon toga vučemo te repovi, nemo što se otresemo i MMA sport i sve. Znaš što mi još zanima? Recimo ti, Zoki Spasojević, bili ste gore u Rvanju kad smo dolazili Rođe i ja. Da. A kako, izvini, kako si prešao na Rvanju? Kad si odlučio kao dosta je zboksa, idem u Rvanju? To sam to ti kažem. Znači, tad sam izašao iz boksa, izašao sam iz tog razloga što nisu mogli jednostavno opremu. Mislim, toliko je banalan razlog. Nakon toga su me zvali 50 puta da se vratim, ali ja kažem, pa ono, nema svrhe, dajte mi opremu da se vratim, da ima nekog smisla. I stvarno sam zagrizao, htio sam napustiti srednju školu zbog boksa. Međutim, na svu sreću nisam. Kada sam prestao da treniram boks, relativno malo je prošlo neko vreme, ne znam ja, gde sam lutao, gde ću, šta ću, ovo ono, išao, onako trenirao za sebe, sparingovo, dogovarao sa nekim drugim koji treniraju kickboks i šta ja znam. I jedan drugar mi kaže, ajde dođeš malo da treniraš Rvanje, da vidiš kako to izgleda. Ja krenem sa njim, on je trenirao u Rvačkom klubu Radnički. I ja Radnički, da, u Radničku. Jeste, da. Ja sasvim, pa tada je bio Kecman, čini mi se, to je bila ta stara grada, ono koga sam ja zatekao, bio je Mladen Kecman, prvi moj trening kad sam otišao u Radnički, tu sam krenuo da treniram, bio je Kecman i bio je pokojni Buca.
Marko Vesnić. Znači oni su me bukvalno dočekali tamo i krenuo sam tamo da trenim. Međutim, šta se tu dogodilo? To je grčko-rimski sistem. Grčko-rimski. Šta se tu dogodilo? Kako sam krenuo da trenim, nedugo posle toga krene Radnički da se renovira. I oni kažu, nema treninga sad narednih 3-4 mjeseca. Nema treninga, kaže, narednih 3-4 mjeseca. Kao, eto, vidjet ćemo šta, kažem vam, šta da radim, gde ću sad. I odem u Rvački klub Železničar. Gde ću sad? Moje ružo, da. Izvinjavam se. I odem u Rvački klub Železničar. I to tamo... znači prelaziš sa grčko-rimskog na slobodni ne, stil? Ne, i tamo sam isto radio grčko-rimski i onda smo posle toga neko vreme došao je jedan... jedan vrhunski Rvač iz Jermeni. Prestaj više pričaš, ne mogu te slušat. Stani, daj pričamo nešto bre veselije. Ajmo ajde ti u drugu kameru. Daj dve kamere, da vam dve na Icka. Tamo ćemo mi da lupamo gluposti. Čekaj, znači i tada prelaziš u klub u kome ste u stvari mi poznali. Železničar, da. I onda smo... ovaj slobodni stil je krenuo kad je došao taj vrhunski borac iz Jermenije došao. Koga je doveo? Ja ne znam kako je on došao, ne mogu ni da se setim, bio je neki vremenski period i završio je u zatvoru, verovali ne. Kod nas? Da, da, da. Bio je, posle kako smo saznali, bio je pripadnik nekog ogranka jermenske mafije koja je vrlo ozbiljno ovdje imala neki ogranak, ja nisam to čak ni znao. I završio je, dobio je nekih 10 godina zatvora ovdje i nikoga više nikada nije video. Nisam ja, inače bio je jak... Ne mogu da vas slušam. Znaš šta me zanima, brate? Pustite me MMA i boksa i grvenja. Otkud ti i Zoki dvojica pravnika danas, ozbiljnih pravnika, neozbiljnih nisam funkcijama? Tu, nismo tu samo mi pravnici. Imaš ti, pazi, Vladislav Šćepanović, njega znaš, on je čovjek doktor nauka i on je isto bio u Rvačkom klubu. Ali u jednom klubu sve, Zoki, znači ludaci, sve, da, da. Vidi, to se tako spontano. Sećaš se Vuka, joj, stadi me mozak, kako se, doktor. On je nije Vuk Aleksić, nego je Vuk, joj, stadi me mozak. Kako se napravila, brate, ta ekipa ljudi? A bio je Kasum, Kasum je bio tu. Da, kako da ne. On je profesor. Kako objašnjavaš sad fuziju tih ljudi u jedan klub? Kako to? Ja mislim da je tu u tom klubu bilo najviše intelektualac. Kako to? Ali to je ono što je vrlo teško objasniti. Ja pokušavam ljudima da objasnim kako borilački sportovi ne privlače samo problematične ljude. Mahom privlače to zbog njihovog temperamenta, ali pazi, u tom klubu ne gledaju mene. Ne gledaju mene. Či pogledaju Marka. Pa svi smo bili. E, pazi, ali on je bio problematičan. Evo ga i on, brate, kucka. On je odličan, da. Odlično. On je jedan od onih koji je došao... Nije loša, znaš šta mi se sviđa kod njega, da se vratimo njega. U stvari, vidi, ne bi da zaboravim ovog malog Dagestanca, on mi je omiljen lik. U stvari, njih dvojica, jebi ga, sad će malo biti glupo, ali obojica su mi omiljeni zato što su rođeni na moj dan, na njihov, na moj dan. Da, i ovdje se subjektivan kad su oni pitali. Ne, nikako. Kao sasvim objektivan. Nikako, i 100% će napraviti nešto. Ako ne naprave... Neku zgradu, ako neće napraviti bar neku zgradu. Denis je to kao pet biznisa. Denis je u biznisu, Denis samo razmišlja o biznisu. Denis je isti ti, samo se plašim da ne zaviš, ti si u tim nekim godinama, 26-27 krenu u biznis. A kako, izvini ga što te prekinem, kako ti Marko, kako si ti uopšte uplovio u borilačke sportove? To ti je mnogo interesantna priča. To me zanima, evo Icko je znači... Da. Pa ne, moramo Icka da sećamo, jer Icko kad uzme reč, brate, to... Znaš šta me, ja stvarno ne znam kako si... Ja ne znam kako si ti ušao. Znam za one glupe probleme gore što su bili, o tome neću pričam. Znači, kojih... Ne, kako si uopšte ušao? Koji ti je prvi borilački sport? Pa... Šta si prvo trenirao? Kako si ušao u salu? Pa, tako što sam... Koliko si godina? Nešto sam nabio? 14, 15, 12, 13? Pa, 12, tako. Pa, da, bro, izgled. Imaju njegovi mečevi kad je bio klinac na YouTube-u, to možete pogledati na baš ekstra, kada je radio grappling. Ja, bez treninga. Znaš kako radio, bez treninga, kako je bio... Senior, ja klasu, ono... Kucajte svak krašer 12 godina. Kako si napravio izbor? Ne, tad sam bio... Kako si napravio izbor da odeš baš na grappling? Pa, nisam ja, mene su odveli zato što sam u školi na stop jurio ove drugarja se rvemo, da... Ono, zato što su bili jači od mene, uglavnom, ovi stariji. Je ti najbliže bio grappling klub neki ili? Pa da, ma ne, moj brat, ovaj stari Vlada, Fila, on je trenirao tad već dugo i ono, ja sam to hteo, ali nisim uslov da putujem. Znači, on ti je generalno bio neki prvi uzor, brat Fila ti je bio prvi, na njega si se ugledao. Da, i ništa, odvijeli me, rekao, sajde mora da rešimo ovog malog više, spopada ljude tu po školi svaki dan, ono. I tu je došao jedan Vladin drugar koji je bio profesor, on je trenirao i onda rekao, ma znam ja za čega, za šta je on, i tako su me odveli. Ja kao treniram i to je to. Pazi taj moment, izvini, koliko je važno
a koliko to ne funkcioniše u praksi, da ti profesor fizičkog vaspitanja kaže ono gde trebaš da ideš. A nažalost da. Zato što da. Je on u tom sportu da. I on je prijatelj, da. Najbolji prijatelj od mog da, brata. Da, inače da nije ubio u greplingu, on bi verovatno te poslao na odbojku, lupam glupost. Pa ne, ja sam da, ga nigde ni poslao. Mene su stvari na fudbal, na odbojku, da. Na rukomet, samo što su mi izbacivali posle mesec dana, sam bio nasilan previše, ono. Samo što me pusti, ja već... Tražio je kontakt iz sporta. I ništa, izašao na takmičenje posle mesec dana, to sam izgubio. Jebi ga, zato što sam trenirao mjesec dana, ovaj brown pojas bio lik, ono. I onda, a pobedio me na pojene. Tako da, onda, i posle toga sam krenuo da ih lomim sve. Ali nismo trenirali mi ozbiljno, to je jednom, dva put nedeljno bilo. Nije to, ko sad, dnevno, tri puta. Čekaj, a čekaj, je li Fila držao klub ili kod njega si otišao klub? Da, on je tad bio trener, zato da. Sam i došao. I onda... Ja, kod te, izvinjam se, moraš da brate, ja tebe stvarno... Gotivimo kao čoveka, pošto za mene još uvijek nisi borac, tek kad osvojiš pojas, bit ćeš za mene borac. Ali rođeni ste na isti dan. Ali rođeni smo na isti dan. Tako da ćeš osvojiti pojas. Ja moram što nije. Tako je, tako je. Pa, tu je znači bar tri pojas. Možda ja nisam jedan. Ovo je premijera tetovaže. A još bilo do sada. Neću da... Šta je to? Šta je to? Neki ratnik nešto? Umetničko ime. Kao kraš. I ovo, ali nije gotovo još. Treba i ovo da se popune još i... Dobro, hrabro, znaš kad si izbacio to baš na ruku da može da se vidi. Pa, od kad sam to isto to vjero, krenuo sam da ih drobim po sali, ono. A vidiš, ja kako sam ću tovjero pobjeda na leđima, nikad ne pobjedio nisam. Ja ih tovjero pobjeda, ogromno ovako pljas, 7-1, 7-2. Dobro, ali pobjedio si drugim ovim stvarima u životu. Sve sam, svemu sam pobjedio. A reci mi, znači krenuo si kod brata da treniraš i onda, sa koliko si sa 16 godina došao kod Dicka u Beograd ili 17? 17 i nešto. Znači, pravio pauzu dve godine zato što je brat napustio klub, otišao i onda sam sam. Znači, ti si generalno trenirao dve godine pa si dve od mala. A znaš što sam ja radio? Skoro se čuo s jednim trenerom tamo koji je bio i on me podsjetio na to, kaže, pa ti se čudiš sad što ovako napredeš brzo, a ti si dolazio stopom ujutru od jednog mjesta do drugog, sam sklapao strunjače, pošao u nekoj sali smo tamo imali, sam sam sklapao strunjače, bacio džak dva sata, ili nekad dovedem nekog tako malog majmuna da ga malo bije i onda završim, sklopim strunjače, odem kući i vratim se i opet. Tako uveč. I tako svaki dan. Na šta je možda ono viđenje, viđenje ono nas, naše distance, taj, u stvari pričam svoje ime, taj moment koji imaš je izuzetno važan za velike domete, ali je isto tako važno da spustiš loptu jer... Kad treba. Da, kad treba. To ono, treba ono, ko je uticaj na to je Icko, jer ne smeš da pregoriš u toj želji, znaš. O, želja ti je ogromna, ali ako za nijansu jednu određenim situacijama koji ti ono, trener napomene da trebaš da iskalkulišeš, ta nijansa može da bude onako dosta značajna u karijeri. Sreće, pa nemam trenera koji me mnogo tera da... Ali taj stav na koji imaš je ono stav koji ima potencijal da napravi nenormalno. Evo, tačno ću ti ja kažem, jer ja baš da se nadovežem na to. Ja relativno slično mislim kao i ti. I ja sam isto iz te neke stare generacije gde taj trash talk nije baš da mi prija. Ne. Pazi, ne pričam o trash talku, nego pričam o ovom stavu koji kaže, ono, ja sam došao na mešto strunjače. Taj moment nema niko od nas, ono. Znaš, kad bi ja šeto negdje, stavljam strunjače i da bacim džak. Kad sam ga video, ništa manje nije bilo. Da. Znači, dan danas samo je sve luđe i luđe. Evo ti sad smo imali sastanak ali, u... Ali kad kažemo luđe i luđe, ja te razumem, ali te ne razumiju drugi ljudi. On nije lud, on što ovo što radi, samo ga treba usmeriti. Govorimo o obsesiji, sportu i uspehom. Znaš, što je jako dobro. Evo sad, recimo, ima situaciju sa ovom povredom. Oni su ljudi zvali, otišli smo tamo na porak fiziovračara i kaže čovjeke, ajde napravimo neku analizu svega toga jer im je potpuno nejasno kako je moguće da se oporavlja tom brzinom. I naravno sve na kraju se svede na to da je ovaj momak koji direktno radi sa njim, on mi kaže nemamo ni jedno drugo objašnjenje, samo da je opsednut time. Juče je 7 sati trenirao nogu, danas su mu se uporavljati i sad je... E, aj kao moramo malo da spustimo, zato što ipak ne može tom brzinom. Ali mora da sluša, Icko, ako ne bude slušao. Da, da. Znači, to nema dileme, jer pazi, on mene apsolutno sluša. E, to je nejako bitno. Nemam što se toga tiče,
Mnogo je bitno kad ja dođem u salu da mu kažem šta će lepo Gagi da te prebije i on kaže jebi ga, Gagi će me prebije. Tako je, to ne reći neki. Spustiš ruke i Gagi te bije, brate, spustiš ruke i Gagi te bije. Jedino ćemo reći da ne sme niko da ga prebije. A vi ovako sad, znaš kako zvuče oni sad? Njih dvoje zvuče, ima McGregora koji hoće aaa, imaš coach Kavanage koji mi smiruje i slaže kockice. Znači, šta isto za... Ta energija je jako dobra, stvarno, jer ja to nisam prepoznao kod drugih ljudi. Zato sam te pitao na početku da li trener pravi borca ili borac pravi trener. Da, ja ti kažem, trener mora svakako da ga usmeri. Trener je temelj. Ali sve ono što ide izvan tog temelja je borac. Razumeš, evo ga naš graditelj ovdje zna, jak temelj je jako bitan. Ja moram da ga napravim i on mora u tom trenutku da me posluša. Međutim, sve dalje to će zavisiti od njega. U krajnjem slučaju, znaš, kad se zatvore vrata kaveza, ipak je on tu sam. On me jako dobro sluša, jako dobro sluša sve instrukcije, jako lako pravim sa njim taktiku, jako dobro razumijem što je jako važno. Jako lepo zna da improvizuje u samom meču, čak i kada je, evo sad posljednji meč koji smo imali, vrlo je nezgodna situacija bila jer tada imao već teško povređeno koleno, nije smeo da baca noge, ograničenost pokreta, znači cijela taktika je bila takva da se on sačuva, da se ne dogodi ne znam ja šta. I pripreme, i pripreme su prepakovane ne znam ja kako. Znači, znaš koliko smo problema imali samo da ga spremimo za taj meč. Na kraju on sa 20 godina... Kojemu je to meč? Kojemu je to meč? Treći profi meč. Da, ali pazi, peti po profesionalnim pravilima. Koji bi trebao da bude profesionalni peti. Okay, okay. Samo što se ne računa Armagedonu prva dva na, do finala. Ali po profesionalnim pravilima. Da, su bili profi. Da, da, da. Po dve runde, pa zato kao nije. Gruzijac 5-0 ima i stvarno onaj koji je gledao vidio je stvarno ludak potpuni. Znači on neće da umre, neće se predati. Prošli intervju kad smo pričali sa Medićem. Aha. To je preko praksa, ovdje niko još to nije, čak ni ne znam da li ima čovjeka koji bi adekvatno ono, za potrebe mentalne pripreme sportista. Znači ima ono fizička, tehnička i mentalna. Da, to u Americi normalno, ali ovdje niko nije... Evo, prosti sad, da ne bude sad da pričam u Icku. Da. Icko 2013. godine, znači kad još ljudi nisu znali šta je MMA u Srbiji, Icko je uzeo i ovako snimao treninge. Sve, da, ja. Smaro, šta bre snimaš? Više glupo mi bilo zato što ga poštao, šta bre snimaš? Je gledao 10 godina kasnije. Da. Svi se snimaju, svi se gledaju. Snimo, ja. Hoću ti kažem da si ispred vremena, da, znaš. Da, i dan danas imam te snimke. A ću da ti prebijem, ako ne bude mogao tvojeg borca, prebit ću tebe. Prvo mi sredi ovaj stan, pa mi onda prebi radim i šta. To smo sredili, pa si rekao na galeriji će da živi Marko. To, na galeriji Marko. A gdje će Kjerovi? Da Kjerovi mora raditi. Ali mislim da se Icko, pa za neko vremena morate se isali da Kjerovi žive. Ne može samo da izdrži. Šta imaš od Kjerova? Imam dva uličara i jednog mačora. Kako si pokupio? Jesi pokupio baš s ulice? Da. Pa kakva je priča? Pa idem i nađem Kjera. I jednog i drugog? Da, u kontejneru ovog jednog drugog su napadali Kjera i bio Vecki. On je naš zajednički klub, da Hileja, svi ga čuvaju pomalo nekako. A tu u klubu? Ali, da. Ali su kod mene, naravno. Kako je bitno što voliš životinje? A, naravno, voli oni, pa niko drugi me ne voli. Pa li mi? Mogu ti reći kad gledam intervju ili ja te ne volim, znači ne generalno, stvarno, šalim na stranu. Nije se pojavio niko ko priča ovoliko i ko voli da uživa u trash talku, onako, baš se uživiš u to. Ja nisam osjetio taj trash talk, nisam ja debilo. Nisi gledao snimke. Neka ti on poslije ispriča, ja ću ti kažem samo jednu stvar. Mene čekaj, samo izvini, moram da te pitam za Kjerove. Jer imaš vremena, ono, daj jednu rakiju majki ti. Jer imaš vremena, ono, tri put dnevno šetnje, duge, ovamo, tamo, ili po pesu državaš? Da, sve je to. Jer osjećaš da ti vraćaju, a? Što da ne reći? Pa to što im daješ. Da. Oćem ovaj malo nastran, ovaj stariji, ali više mene neće, ali kad god neko dođe, odmah. A čekaj, veliki je si ih uzu s ulici? Ne, sad je ovaj jedan veliki, već znači jedan godinu dana je kod mene, a drugi je 14. Mića i ovaj Ahil, malo Amališa, malo Ahil ga zovu. Čekaj, jel Miću zoveš po treneru u kondicije? A Zed se zvao Ića. Ići i Mića. Ali Ića mora da leti, brat, u znači, Ića po tebi, a Mića po treneru u kondici. Da, a Mačor po jednom drugaru našem, Peći. Mačor je, Peki po drugaru. Peki, on je najstariji, ali meni to je zato što ja ne idem da šetam, da blejim što kažu, nego ja ono kući i sa njima izađem. I se podnose, nije ono obasni mužjaka. I mačka. Već na ulici ne sme niko da i čačka. Znaš, od malena su, od samih pušta tu sa uličarima, ono da se tuku, mislim tuku, ono, znači, igre se rebu. Treba ti dvorište. Pa ne treba.
Imamo Imaljsku veliča. Ima Icku terasa. Ima Icku terasa. Ja sam u njegovom stanu tamo u Kotežu. U ovom stanu, da, tamo u Kotežu. Ima velik stan. Izbaci ti stan. A ja sam trenutno bez kuće. Zato zimaš stan. Ja ga pitao se vrati, a neće. Nadajući se da će od njega nešto biti da mi to vrati. A sad možeš kupiš stan. Reci mi, Marko, kod Trash Talka, sad, to je ono što te, pored borenja, naravno, druga stvar koja te krasi je taj Trash Talk. I nekako i hrvatska publika i svi jedni zasigurno ili te mrzi ili te vole, to je sigurno. Ovo su baš oduševljeni. Da. A posle meča ne vole svi. A posle meča te vole svi. Ne zna to što da. Je rekao. Ali reci mi, da li imaš, da li razmišljaš već pre samog sučeljavanja i to o tom Trash Talku ili jednostavno se prepustiš u tom momentu i izgovaraš šta ti pane? Samo razmišljam o tome da eto kad se desi ovaj ludak, on je teo se pobijemo pre meča, samo sam da neke nešto da ne mora da ga bijem i pre meča neće biti meča jer ono ljudi to, ne, vidiš šta vas ja bijem s tobom pre meča. Ali ljudi to ne kapira, ja sam ga toliko iznevjerovao, on je prso. Ali kad si ti si imao ozbiljno amatersku karijeru, koliko je beše? 16-0. 15-0 računajući ova dva. Kad si izašao odatle, kako si rezonovao, čekaj ono, ok, sad sam profesionalac, ali mi treba i ovaj deo dizanja hype. Taj skori ostvario 9 mjeseci, od toga 6 mjeseci nije trenirao MMA uopšte. Znači bio je tamo kod njega kući, i izlazio je na takmičenje, dođe u Ahilu i samo za jedan vikend odradi neki sparing i izađe na takmičenje. 6 mjeseci je tako radio. Ali ja sam bio takav, znam Icku, ja sam prozivao, ja sam takav. Jeste, on voli znači, to da radi sa u prirodi. Ali imaju nekada ja da, to smišljam, šta kažem, zato što ovi, neću da vređam ove što snimaju, ali dođe s njim i jednom aj ponovo. Treći put, četvrti put i onda mene više smori, ja kažem kao da sam naštrevo, znaš, i onda je naš to nekao, ja sorry, ja sam tako. Meni ne delo je kao da smišljaš, meni delo je baš kao da izgovoriš, da ispucavaju oni koje kakve gluposti, znaš, ono, pa smo pričali o tome kao daj, a ne opterećujete, ne opterećujete pred meč ono kad moraš da imaš tu postavku, ono. E to sam ja hteo da ti kažem. Celo toga da bi digao taj rating, da bi digao gledano svega toga. A ne, toga, to je zato što ja sam to, ono. A dobro, van toga, na šta je zanimljivo, ono, ja nisam obraćao pažnju do pre neki dan kad sam uzeo da ukucam, ono, na YouTube-u tvoje ime, brate, to je 100.000 gledalaca, mi zajedno se skupimo za sve naše mečeve. Pa nemamo, brate, toliko, pa nemamo toliko gledalaca. Dva meča preko 100.000. Na Facebooku ima Luke protiv Luke, ima oko 500.000 pregleda. Za borca koji ima 24 sat. 2-3-0, 100.000. Ali ja to razumem, ja sam uzeo, pre godine dana sam krenuo snimam taj TikTok, izbacu mi isečke iz intervjua od borbi, ja tamo imam po 200-300.000 pregleda. I ja sam to provalio kad... Dobio sam, Marko, ženi me! Ma ne, ali od muškarac. Dobio od muškarac. To je problem ozbiljan tih društvenih mreža. Ja se plašim, će postati gej ikona više nego što će ga želiti. Nećemo o tome, molim vas. Bolje ćeš da prođeš, financijski. Znači, ja znam samo to. Ko priđe, bijem ga odmah, nema prilaziti. Ne, samo ljubav. Što je, to sam htio da ti kažem, jer meni je bio strašan pritisak to kad je radio na samom početku, pazio, on je klinac, on je otišao na Armageddon sa 18 godine. Oni su pričali kao vidi, kao tamo neki Icko i neki Mare, kao 18 godine, on priča sad će otkinem glave ovima, sad će ono. I sećam se, Mati Truhan je prvi bio koji je provalio kad je rekao u prvom meču, čovječe, ovaj mali radi kao da je profi borac, ima tek 18 godina, koliko trenera su me pitali, ja kažem, ali on je tu neki godinu dana je stvarno u MMA svetu. I on kaže, ako ove stvari može da radi u profesionalnom meču, da baca laktove, kolena, da tako ceni distancu i sve to, kaže, ko zna gde su njegovi krajnji domiti, to je on prvi provalio. Međutim, ljudi nisu verovali kad je radio protiv Luke Milidragovića, posle protiv Patrika, on je daleko bio od favorita. Međutim, sada su vidjeli. Ali taj pritisak koji on sam sebi stvara, pazi, meni je duplo veći, jer ja se mislim, evo, ako izgubi čovječe, šta će mu tek onda reći, ono, znaš... To što čekaju svi sigurno, to što čekaju svi. Pa svi čekaju, znaš kako to već ide. Koliko imaš mečeva do sada? Tri profesionalna. Tri meč. Pa tri, ali ima... profesionalna, da. Realno pet, ali se dva računaju. Kume, tri, ja imam kad je toplo voda 25, ali realno 16. Tako da, pusti to. Buraz, ima 16 amaterskih. A to je uspeh. To znači da je... Ali imam dva po profi pravilima koji se računaju kao amaterski. Koji se kao amaterski, da ti kažem ima 5. On praktično ima 5 meča po... Šta hoće da vam kažete ovako, ajde vidimo, pošto ti čitaš... Po mom imam 5-0, znači sad ću da napišem Instagram u opisu 5-0.
Znači, rekli ste još 3-4 meča i možemo da ga gledamo gore preko bare. Da, da, znači taj momenak pritiska, on to trpi odlično. Kako je tebi ono iz trenerske uloge? Meni je veliki pritisak, ne mogu ti objasniti zašto to radi, zašto znam šta će se desiti ako izgubi, znaš šta, ti evo, da, to svi čekaju, je bio vaš gost i znaš da nikada u životu čovjek ništa loše nije rekao onog momenta kad je izgubio, čovječe. Pojavili se svi mogući kritičari, isplivali svih mogućih brara, močvara i ne znam više odakle su isplivali da mu objasne kako je on to trebalo da podigne ruke gore. Šta, to je... Druže, aj makni se. Pa će Marko doživjeti, znaš, svi moramo da imamo gore. Ali o tome ti pričam, znaš. I još više ti ne A čekaj, izvini, kako kompleksaš? Sad pričaš, a ja to i vidim. Da ti pržiš ljude, ali tebe to ne dotiče. Ne, kompleksačno u tom fazonu, ja imam treninga. A kako možeš da bacaš hejt, da dižeš hejting i da si ladan do jaja? Da ti boli ovo da... A šta nam je zanima? Kako, bro? A šta, svakako će me pljuju, mislim, šta ima to na mene zanima? Nije, uopšte, kunem ti se, ja sam ga to pitao. Ne, ne, ja to vidim, zato što je vidim. Ja to vidim, ali nije mi jasno. Ja pokušam sad to ti objasnim, on to i ne zna, on to radi spontano, ne znam ja ti objasnim. Jer ja njega gledam, pitan ga, pa kad je krenuo to da radi. Žem, čekaj bre, Mario, tebi je ono frka sad veća, zašto moraš da vidim? Kaže, ne, moram još gore da pričam, zato što me još dodatno motiviše. Sad kad je ovaj Gruzijac, će se pobije sa njim, oće ovo, će on. Ma kažemo, voli me ovo, kaže, ušao sam u glavu, znam da sam ušao u glavu. I činjenica da je da, on njemu ušao... Znači, osjećaš to, a? Osjećaš to, a? Uđe u glavu, znači, imaš svakome do sad ušao trešto, glavu. Međutim, tri nivoa, imaš dizanje rejtinga, imaš mentalnu borbu i imaš da se ljudi pogube i krenu na taj lični nivo. Ti ne, taj nivo radiš. Meni on sam može da kaže doći, pošto on provocira, a mene boli ovo. Ja neću da mu zamerim, ja ću singa se zajebao. Jel osjećaš taj moment ovaj, kada ovaj kreće da ti mrzi? Možeš. Kad emotivno uđe u razpustu. Šta se dešava? Šta se dešava? Šta osjećaš? Pa osjetim samo to i rekao super, upalio sam. Sad idemo drugu fazu. I dokle tu ide? Dokle, do meča. Idemo sve gore i gore, ja mu pišem, ja malo ovom čačku. Pišem, znaš da im pišem? Ja ih zovem na kameru. Pišem, zove ih na kameru. Kaže ovo jedan, doću u Beograd. Ja znaš da bi ga blokirao, brate. Znači ja ne mogu da vrlo. Ovo jedan kad me zove, doću u Beograd, ima da mi ga popušiš. Da se trga. Znaš šta je on radio, brate, ja ne mogu da verujem, zove ga stvarno da vidi ovo neće se. A se krenuo ovako. A se krenuo ovako. A krenuo je, da. Vidiš reflekse. Spalim u rakiju više, spalim u rakiju. Neću će bio. Uči zube za vama. Sad, jedno zanimljivo pitanje, bio sam u Hrvatskoj kada se Marko pojavio na Armagedonu. Borio se Terzić, sećam se pozdravljanja s Terzićem, meni je to ostalo upamćeno, to sam upamtio i šta se dešava, pozdravljaju se on i Terzić. 5 minuta posle gospodin daje intervju i govori kako će, volao bi Terziću da otkine glavu da prođe u vojicu sljedeće kolo. A ko imaš Terzić? A Terzić ovaj... Pa da, zavisi, sve se pozdravi, sve super, ulaze u sobu, intervju za dalje bio, ne znam, nije ni bitno koji portal, i on kaže, pa volao bi u sljedećem kolu da prođe i Terzić, pa volao bi da mu otkinem glavu. Želim mu sreću da pobedi da bi ga ja ubio. Da bi ga ja ubio posle. Ali vidi, ja to ne mešam to, on je došao tu, prišao, mom bratu se javio i šta trebam kažem, ajde nemoj se javljaš, beži. Ne, bilo je, zato je meni bilo čudno, jer je bilo sve super normalno, sve normalno se ponaša i onda na kameri. Izvini kume, ti si bio jedno vreme u Americi i on kad bude otišao u Ameriku neće biti više ovako. Tako će da ode u Ameriku. Šta? Mora da dobije zeleni pečat, zelenu kartu, zelena karta. Ja to ne imam tako, ja sam u protivniku, ja im, on me ja se pozvali, vidi, ja to što ću... Dobro, Terzić bio protivnik, ja tako? A da te mogu da bude... E sad, nadovezujem se na to. Nešto je bilo to, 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 Da li vidite taj meč u budućnosti? Sad Terzić ima meč. Ja ne. Da li vidite da možda možete se susretiti? Ne. Jer realno on ako pobedi sad meč ima 8-2? Ne dobije ništa tim. I neće raditi ni sa kim iz regiona, ja sam... Da li bi ti radio? Ajde, trener ne bi. Da li bi ti radio? Ma ne, slažem se, ali ne treba. Ne, nećemo ni sa kim iz regiona raditi. Danas smo dobili jednu malu devojčicu od naše ove... Espinoze, jedne od našeg druga žene koja je cigarče nam rodila malo. Ja posle moram da idem na proslavu, ja se izvinjam stvarno. Za devojčicu! Za ovo malo gušće. Espinoza, živa i zdrava. Ovaj, pa da, ja bi ga prebio svakako, ali... Mare, moraš da nam obećaš neke stvari. Kad će biti nešto ozbiljnije, kome ćeš
to, ta otkinaš glavu, što mene zanima. Ti ćeš da pobediš. Kad izgubiš, te zanima. Ne, kako? Vidi, pa gada jedan, pricam je loš čovjek, konju jedan. Šta te zanima? Zanima me kad će bude nešto veliko, koliko će još, šta misliš ti, ove povrede svega, vamo, tamo, da kad će bude neki veliki meč, da ću da budem srećan što ću da odem da gledam i naravno ćeš da pobediš. Pa ja mislim da je svaki meč, da je dobar protivnik do sada bio, da je. Ovo je sad sve pa šta, u dugu, šta je za tebe veliko? Napadno FNC pojas. Pa ja bih to već sutra. A znaš kako je, sad ću ti kažem, ne pita se on mnogo to. On će prihvatiti apsolutno sve što mu se kaže, nije to sporno. Mora bude spremno. Ali kažem ti, ono što sam ja recimo sa Forgačem, pošto je nama Dražan Forgač menadžer i on nalazi meče, naravno dogovore sam. Jednu stvar, mislim da je za samu organizaciju dijamant, kada imaš nekog ko pravi takve rejtinge, je ono da trebaš u jednoj određenoj dozi da ga neguješ. Apsolutno, apsolutno, ono je, da. Jer on ubedljivo ima najviše pregleda njegovih meča, iako je mlad borac. Mnogo, mnogo više od bilo svih drugih, da, ne može da kako se... Kako izgleda plan za skoriju budućnost? Ja ti kažem sad, malo nas je ova povreda omela da nastavimo dalje, trebalo je verovatno i jun sada da radi, jun ćemo preskočiti i najverovatnije radi 3. septembra. To će biti baš veliki event, evo Gagi će verovatno uživati, to biće, ajde da ja ne najavljam, ali nije ni bitno. Mm-hmm. Tražimo protivnika, znači na vreme, imamo dosta problema zato što on mnogo uzima, a ne donosi ne, mnogo da, sa takvim da, skorom da, i to je onda problematika. Mm-hmm. I znaju da je mnogo dobar i znaju da će pogine u onom kavezu i sve, mm-hmm. i onda je jako teško naći protivnika. Mora da se plaši. Da. E sad, stvarno mi imamo tamo i dobre uslove i svi su oni svjesni toga šta on može, koliko može i hoće da ga grade. Ali ja sam rekao, nije meni uopšte poenta toga da on radi sa bilo kim u regionu, nije mi poenta u tome da on sa 20 godina uzme pojas FNC-a, poenta je da se on gradi i da jednog dana mi možemo da kažemo, evo, radio 15 meča sa ozbiljnim protivnicima, osvojio FNC pojas i odatle može da ode u UFC. Razumeš? Samo da te zustavim, izvini. Ti kao što znaš, mi uskoro otvaramo, nas trojica otvaramo da. MMA klub Crvena zvezda. Pa šta zna, pa on je učestvovao u tome. Pa dobro, u stvari otvaramo. On je bio u Crvenoj zvezdi. Postoji već obnavljamo, tako je, ti si jedan od snimača, bravo. Pokrećemo tu ponovo. Prvo što ću da te zamolim, znam da će se složiš s tim, da napravimo... Da nam pustiš Bojkovića zvezda. Dobro, to je sve normalno, to je samo... To smo ih za vrata, zato smo ti zvali. Da pomirimo, pošto smo... Ja i Rođe smo pioniri sporta, pošto smo Rođe i ja pioniri sporta, mi ćemo lepo da uzmemo, da ujedinimo, pomirimo sve, da ne postoji opcija više da se radi profesionalni meč u Srbiji između lupa mene i Marka, znači Marko nikad samo neće raditi profesionalni meč, ne možeš, jednostavno shvati, ne možeš, ne može niko u Srbiji da radi ni sa jednim, da napravimo takvu priču i ćao zdravo. Ja sam to i Forgač odmah rekao da ne samo Srbija, nego... Forgija puno pozdravimo zato što znam da ti mnogo pomaže, yes, ti stvarno, njemu... Da, stvarno što se toga tiče, jer nema, evo pazi sad, mi smo dobili Marka koji je šampion od Makedonije. Šta sad ja treba da radim? Da idem od kluba do kluba po Srbiji, po Bosni, po Hrvatskoj kaka i da plan, tražim... Kakav ste plan napravili? Samo spolja protivnici, samo dobri i jaki protivnici. Sad smo imali gruzice... Kad misliš da će sazreti za sljedeći korak? Ono što je nama plan, velika organizacija sa 23 godine. Koliko sad ima? 20? Sad ima 20 godina, 20 i po, ajde da kažemo. I koliko planirate, znači, te 3 godine, koliko da, mečeva godišnje? Da, sa 23 godine mislimo da... Koliko znači, može da radi mečeva godišnje? Pa moja neka procena je da radi do 3 meča godišnje, ne više od toga. To je ludilo. I da, znači, kroz ove 2,5 godine praktično on sa nekim skorom od 10-0... Izvini, kad kažeš 10,5, kad si rođen, koji si godište? Mislim, datum, koji je? Kad si rođen? Ja sam 2.9. Pa ja sam isto. E isto ko ja. Pa ja. Ma nije moguće. A stani, ovaj mali Denis, pošto on mi se mnogo sviđa. On, onako je čigra, nije normalan, totalno. Znači, ne tu je, znaš šta ovo treba nedostaje, znači da mu se sviđa Denis. Pa da pa ne, da. Ne, Rođe, stano si bez zabraza. Ovako između. Taman, da. Ne. Znači, pa ne znam da mogu da se nabiju, stvari. Neki plan je da odradi još, da kažemo, onako objektivno, 2-3 meča, 4, pa da se napadne pojas, pa možda da odbrani jednom dva puta. 2,5 godine, znači da se zaokruži s pojasem, 10-0. Ja sam Forgiju i rekao da meni nije sad da mi nešto žurimo da on osvaja taj šampionski pojas i da, mislim, mnogo mi je bitnije da radi sa kvalitetnim protivnicima, da na realnim osnovama stiče samopouzdanje sa dobrim protivnicima. I da se ne desi, znači, ono kao gradimo skor. Svi mi gradimo skor, ali ako je neko takav potencijal, ne, bolje da izvini, malo... Ne, opet mora da te prekinem. Kod ove teme.
Tu postoji... I nemojte kuma da mi... Tu postoji konkretni niz primjera boraca koji su, što ti kažeš, građeni i boraca koji nisu građeni. Imamo najskoriji primjer Jan Blahović i Aleksandar Rakić. Jan Blahović koji je projekat KSV organizacije, koji je radio sa teškim protivnicima celu karijeru kroz KSV, ali je doziran i gubio je u KSV-u isto tako, ali je doziran sa protivnicima koji mogu da ga prebace na sljedeću stepenicu. To ne bi mogao ni u jednoj drugoj ovaj organizaciji. Imamo, na primjer, Rakića, o kome niko nije, apsolutno nikad nije vodio računa, već je projekat ono svoje sudbine, jebi ga. Dobro, nije sudbine i da, sa Rakićem se mnogo ozbiljno radilo posljednjih godina. Ali nijedna promocija nije imala njega kao nekog od koga ima interes da ga gradi. Činjenica da je to tako. E sad ja sam uhvatio ovog primjera zato što je najsvežiji, a takvi primjera ima u nedogled. Ono što želim da kažem jeste da svaka organizacija ima svoje šampione o kojima treba da vodi računa. I da sa tom brigom on ima mnogo veći potencijal da s nekim narednim koracima, ne samo narednim, nego na duže staze, on pravi mnogo ozbiljne rezultate. Zato smo mi i odabrali FNC, zato što imamo tu mogućnost da biramo protivnike koji su dobri, da ti protivnici budu plaćeni i da na taj način on praktično za svaki od tih mečeva bude apsolutno spreman. Jer ja sada ako gradim čoveka, mi smo napravili četvorogodišnji plan za njega, ako ga gradi mora da bude postepeno građenje. Ne mogu da ga pustim, završi meče, sad ga pustim, aj malo se zajeba, aj sad malo da ovo da ono, pa ćemo ponovo iz početka. Ne, nego mora sve da ispuštuje u te 4 godine kad smo krenuli od njegove 19. do 23. godine je plan. 23. godine on treba da eksplodira, da se fizički razvije, on se dosta brzo i razvija, a i preskočio je sve ono što je u suštini uradila njegova generacija, jer ljudi koji su u njegove generaciji dalje rade amaterske mečeve ovdje koji su godinama unazad radili. On je to već sve preskočio, ima 3 profesionalna meča. Izvini, nije preskočio, on je to sve temeljno odradio. Da, ali govorim koliko je preskočio svoju generaciju, znaš. E sad, naravno, na nama je da to ne dovedemo do tog nivoa da se istroši, znači da ne preteramo sa tim nečim. I fizički i mentalno. Tako je, međutim, postoji tu jedna stvar koja je jako bitna i koju ja stalno ističem kao argument, a to ljudi često zanemaruju. Kaže, gradili smo skor. Velika je razlika kada je Jan Blahović građen tamo u Poljskoj, gde ima naš nekoliko miliona MMA boraca i gdje je ozbiljna konkurencija. Da. A potpuno drugačije je kada mi ovdje pokušavamo da mu gradimo skor sa regionalnim borcima. To nije realnost. Znaš šta, postoji znači, je razlika između građenja skora, građenja skora i građenja borca. Ne, to su ti dve različite cijeline. To ne, uopšte ja to ne spori. U Srbiji svi grade skor. Ne, govorim o tome da na realnim osnovama stekne samopouzdanje, da zna da je pobedio dobrog protivnika, koji je u tom trenutku bio po njegovoj meri, u smislu da je mogao i da izgubi, a ne da mi njega dovodimo, ono što se kaže pred svršen čin, sa čovekom za koga postoji veliki izgled da će ga pobediti. Da. To meni nije sticanje samopouzdanja na realnim osnovama, a mnogi to rade. Ne kažem da on neće u nekom trenutku imati neki slabiji meč, ne kažem da se neće desiti neko otkazivanje, svima se desilo otkazivanje, pa mora ubaciš nekoga, pa daj šta, trebaju mi pare, treba mi skor, treba mi sve mi život, treba, da ne propadnu klipu, bilo koga, samo da uđem da ga udarim, da padne kraj priče, znači i to će se desiti, nije to sporno. Ali opet kažem ti, bolje je da ga gradimo sa ljudima koji su van. Meni je sad veoma interesantno to područje Sovjetskog saveza. Mnogo će Gruzijaca doći nakon ovog Gruzica sa jako dobrim skorovima, sa kojima ja mislim da će on također raditi. Jako treba tu voditi računa. Evo ti odmah primjer Žerijala malog. Mali Žerijal je išao po Rusiji, klao se sa Rusima, Čečenima, neporaženim, pobio ih na domaćem terenu. Znači to su abnormalni rezultati koji niko od nas zajedno ne može da napravi. Za koje ne zna niko i šta se desilo, on je gore potrošen. Kako su ga potrošili, šta mi kažeš? Povreda je došla. To je ono, evo, Bojković je kandidat da nasledi potencijal koji je Mali Žerijal imao. Evo, ja ti kažem jednu stvar. To, ja sam svima njima objasnio to. Znači, morate da se pomirite sa tim da ćete najverovatnije svoju karijeru sutra završiti sa 10 operacija,
sa gomilom povreda i koje čega. I ako mi budeš pokazao bilo kog svjetskog šampiona koji je došao do svjetskog trona ili do najvišeg nivoa, bilo kog sporta, a da nije imao gomilu operacija, evo ja... Nijednu kume! Ne, nema tako. Znači, žrtvovati zdravlje zarad pojasa. Vidi, to ali jeste, to nažalost jeste realnost profesionalnog sporta. Sad ću ti reći primjer, evo ti ova ruska klizačica koja je sada bila predmet razgovora i ne znam da li ste pratili ove zimske olimpijske igre koje su bili u Kini. Njena ta trenerka, ta žena koja ih je vodila sve te ruske klizačice koja ima abnormalne rezultate, doživjela velike kritike zato što je, kaže, da, ali ti njih izrabljuješ, ti njih trošiš, oni već sa 20 godina nisu više za taj sport. Generalno taj sport devojke ranije završavaju, isto kao i ritmičku gimnastiku i gimnastiku. I ona je rekla, da, vi dovodite u pitanje moje metode, nikakav problem nije, kakvi su vaši rezultati? I na konto toga ja tebi kažem, znači ti moraš da odlučiš, ja sam njemu rekao, ne samo njemu, nego svim ljudima koji sada treniram, ti odluči šta želiš da radiš i kakvi želiš rezultati da ti budu. Ako hoćeš da budeš na najvišem svjetskom nivou, ja ću ti reći šta to podrazumeva neizostavno. Povrede, ljudi koji lagano treniraju, ti si imao sad situaciju Rakića, Rakića doziraju do, znaš koliko se vodi računa o Rakiću, ja ne mogu da ti objasnim, to je takav tim ljudi i njemu se dogodilo da mu sred meča se dogodi to, ispadne pucanje ligamenta. To niko pre toga imao je, ali evo sad nije bilo još, tako da nije bilo tako da su oni poslije gledali i razmišljali da je to poslije dobro izgledalo, da je sve ok. Šta se desilo? Mnogo puta je udario tom nogom. Bilo blokirano dosta puta. Blokirano dosta puta. Najvjerovatnije da se desilo da u jednom trenutku pukao taj ligament i u momentu, pazi, isto se njemu to desilo kad je krenuo da zakorači nazad, bap, zapuca noga. Znači težinu kad je na zadnju nogu prebacio. Vidi, cijel trenerski tim Rakić ima tri teške operacije kolena. Je baš to kolno poriđe koje je operisano? Ne, drugo. Odlično. A ovo prvo koleno je dva puta operiso za redom. Isto ti je Habib uradio, Habib je 2 godine pravio pauzu. Ja sam analizirao i tražio sam sve moguće podatke koje mogu da nađem. Zanimalo me danas neki svjetski šampion ili neko koji je istaknut u MMA sportu koliko je imao povreda koje su operativno tretirane. Nisam mogao da nađem statistiku, ima UFC Performance, izbacio je statistiku vezano za najčešće povrede, kako tretirati i sve živo. Međutim, nije izbacio tu statistiku koliko je svjetski šampion imalo povreda koje su operativno tretirane. Išao sam jedan, drugi, treći, četvrti. Ljudi, vi niste svjesni koliko je to. Prosto, ako hoćeš da postaneš svjetski šampion, ako hoćeš se baviš profesionalnim sportom, moraš se pomiriti sa ti da ćeš da sagoriš svoje telo do krajnjih granica i da ćeš znači, da postaneš invalid da bude. Pa vidi, nećeš biti invalid. Bićeš ti funkcionalan. Svaki profesionalni sportista je invalid. Pa, tako levo mozak. Apsolutno, ali na kraju karijere. Sva sreća. Znači, ne ni na početku, ni na sredini, ni na kraju. I to je... Svi su oni, zahvaljujući toj ludoj glavi i toj obsesiji, prolazili kroz te povrede. Neka je bilo toliko teških povreda, ti imaš situacije da su ljudi bili povređivani, da su, pazi, TJ Dillashaw je kad je ono pao na doping testu, operisao oba ramena istovremeno, je teške povrede koje godinama unazad vuk, oba ramena istovremeno maltene operisao, oporavljao se i on se nakon svega to onih kritika, ponižavanja i svega, on se vratio i sada ponovo ide gore ka svjetskoj tituli. A pored toga operisao koleno, operisao ne znam nija šta. Nemaš koga, Dominic Cruz, čovječe, koliko je on povreda imao, on je najgori primjer. Da, ali opet je stigao do svjetske titule, postigao je to nešto, nažalost, pa UFC Performance Institute je napravljen zato što se borci toliko povređivali, jer niko trenera nije znao kako da izdozira, kako da napravite trenerski proces da se borci ne povređuju. I UFC Performance Institute postoji zbog toga da bi te savjetio, sa što je on nama daleko, to je jedna stvar, jednog dana, Bože zdravlje. Sada će pa se ovo Rakiću desilo s kolenom, ne da je Bože da se ne desilo nekom pederu tamo, Englezu ili Francuzu, on nikad ne bi mogo da nastavi karijeru, a ovaj će opet da bude šampion. Ja verujem, pazi, on ima 30 godina, ljudi kao ja, pauza, ma druže, on ima 30 godina, od 10 godina još ima se baviti tim sportom. Ovaj mali pored tebe, taman kad ode u penziju Rakić, ovaj mali pored tebe dolazi. Pa da. Što mi se sve sviđa. Pa da. Onda kad te budem zvao, ne budeš li se javio, odmah sad ti kažem, prebit ću te kao mač. To Boga mi neće biti tako. Onda će ti reći, alo kakvi nemoj smaraš, znači odvalit ću ti glavu. I ovdje ćeš pomijeniti tvoje bagire. A vidiš, ja sam operisao šaku, ja sam trenirao i sam sebe previo, ono, posle nedelju i po dana. A šta je sad sa kolenom? Šta je s kolenom? Koliko je ozbiljna povreda tvoja kolena? Mnogo. Koliko, gdje je, šta se desilo, koliko će oporavak? Ajde, Gagi, pregledaj, molim. Idi, pregledaj, molim. Nemoj. Koliko dugo traje sad oporavak? Dva komada su mi vadili iz kolena.
Meniskus, dva puta mi je pukao. Meniskus, dobro. Da, ali... Ligamenti? Su mi skroz pokidani. Da. I koliko se očekuje oporavak? Ti moraš operaciju. Ja sam bio na operaciju. Bio. Ne, operacija ligamenta. Ma to. Da, ali evo ti sad primjer, evo ti banalan primjer, ono što sam čekao negdje da kažem. Gađe u desnu nogu sam. Imaš situaciju sljedeću. Znači, nismo mogli državno da završimo, da se operišemo, ali smo to privatno. Moji prijatelji su platili tu operaciju. Operacija ligamenata košta 3,5 do 4.000 evra, oporavak ti još 6 do 8 mjeseci do sljedećeg meča, što znači da ne može da trenira, ne može da drži trening i ne može da radi. Od čega da živi? Evo ti ta situacija, da se to dogodilo negdje u Americi, negdje u Hrvatskoj, da je negdje neko, rekao je onaj tamo dečko koji je nevjerovatni potencijal, daj bre da mu pomognemo da odmah operiše to i da se sredi. Mi ne možemo... To jeste negativan primjer, ali nažalost to je realnost. Vidi ovo. I mi smo to prihvatili, ali evo ti šta sad mi radimo, šta ti improvizacija u životu. Pošto to ne može, mi smo seli sa hirurgom i rekli smo mi nema para, platimo tu operaciju, recite nam šta je rešenje. On kaže, rešenje je ovako, očistimo koleno, izuzetno ti je jaka noga, ta fioka koja se pravi zbog pucanja ligamenata nije tolika, ideš na jačanje kolena i specijalni program koji će ti ojačati nogu da možda izdržiš narednih godinu, godinu i po dana, uradiš nekoliko meča, da se skupi novac za tu operaciju i čim budemo skupili novac za tu operaciju, on će sedne se operiš. U ovom trenutku nismo imali tu mogućnost. Jednostavno nismo. Mislim, ko će to da finansira? Nik. Dobro, i koliko sad je oporavak u pa tim? Pa on će se brzo oporaviti. Nije, vidio sam nešto, nije mogao da skapira kako se hodao sa štakom i s nogom. Ma je, da, to se zezali. Opet te prozija, vrati, odgovorim, ne može više. Da mu štaku jedan, da. A da li mu štaku i drži u pogrešnoj ruci, ljudi ne znaju, ta noga koja ti je povređena, ne možeš tu da držiš štaku. A da što drugu da bi pravio balans? Zašto ti njega ispravljaš, ja nisam mogao da provalim šta? Pa zato što ne zna da ide štakom i plašio sam se povredit će još više nogu, onako čopa i nemiran i plašim se da nešto ne sjedi. Ja prso je uzao trutine, to drugara. I to sam uzao što gledam. I druga mi iz detinjstva. I sam trotinetom idem samo. Što ima isto ono pesimistička priča od Rakića, ono, kad je ono operisao koleno prvi, drugi put, nisam nija siguran, pa pazi koja priča, bolesna. Ono, postavi posao, posveti se MMA-u, znači sve preseče kao sport, čist. Povredi koleno, nema primanja, nema love, sedi kući, žena ga izdržava. Katastrof. I oporavljeno, žena ga izdržava. Ja sam mišljel da mu neko dao pare, onako mjesečno. Ja koliko znam, on je posle toga dobio sponzorstvo kao platu. Tako je, ali zamisliti šta se njemu dešava u sekundi kad ležiš kući. Misliš da ja trebam da stavim malog Marka, evo, na platu. Sada ti obećavam da bit ćeš na plati samo da bude šampion. Samo da ja budem šampion. Kad budem bio šampion, onda ću na plati. Onda sam. Pa to je to, brate. Kad budem uzem ove te pojas, onda je... Problema sa povredama. Moj jedan problem na treninzima nekad u glavi zato što ono dođem na trening i tako me boli uvo da me prebije klinac, prebije me ko hoće, to Icko zna, to njega ne vjeraj. Čekaj, ko ti najteži sparing partner? Ma, kad sam loš u glavi, kad dođem ono više me... Zato što... A kako je sa Jurkovićem? Kako je sa Jurekićem? Pa dobro, sa svima je Icko napravi to prvo oko se... A kako vam idu sparinzi? S Denisom samo jako moraš. Nama je jako bitno, mi smo zajedno rasli. Da, naravno. Znaš, nema granice, zato ti pitan kako se njih dvoje. A, super se slažu i vidi, ono što je jako važno, teraju jedan drugog. E, to. Nema respekta na sparingu, znaju da na taj način pomažu jedan drugome, ako se pipkamo i sve to je jednost... Ima naravno treninga kada radimo tehničke sparinge gdje je pipkanje, ali postoji jedan dan u nedelji kada moraju da odrade stvarno jak sparing, da budu svesni onoga što će se desiti na meču. Ili da je najpribližniji onome što se dešava na meču. Moj problem je što ne znam da nađem motivaciju na sparingu. Ja sam i na primjer na sparingu jako loš. Moraš da isprozivaš čovjeka na sparingu, pa onda da izgleda ti to motivacije. Ne, nekde u druge klub i to, vidi, boli me, jer mi glupo da ga bijem, pa ono pustim, ajde. Ali evo, za Jurekića, kad si ga spomenuo, zanimljiva priča, on je džudista, znači hvatač, klasičan, ruke mu stoje ovdje kao da je karatista ili ne znam ti ni ja šta. To stvarno, evo sad smo vidjeli nokaut, za to stvarno treba se pohvali, jer dobio ozbiljnijeg borca, nije radio s kesom. Izvini, drugi kume, on mi je prvi, drugi kume. Ne bi ja njega tu pohvalio.
Ja bih tu pohvalio Icka. Naše šta mu Icka? Ne, Icka, Icka, Icka da pohvalim, jer Icko je, da kažemo, negde ga... Ne znam šta si radio, ti to najbolje znaš. Znači, ja mislim samo ukratko, znači... Ne možeš ti, ti ukratko. Ti ukratko ne možeš. Ja te želim, ne se sad priča zbog njene. Ja kažem ukratko za moje standarde i viđenje vremena, ne za vaše. Ja sam napio 40-50 sekunde. Čim su moje standardi? Ja sam, kad sam ga vidio, stvarno nije znao drži gard. Znači, to je bila katastrofa koliko taj čovjek... Ne, nisam rekao da si mu popravio gard. Video kao problematiku jeste ta naš, moje viđenje stvari da udaranje ne dolazi od ruku, dolazi od nogu. Da. Dobro kretanje, dobro pozicioniranje, dobro zatvaranje ugla, sve to dolazi od dobrog kretanja i dobrog, razumeš, da si to dobro nastopan. To je Mike priča od uvek. I sad pazi, kada je došao tu, ja sam shvatio da ja njega ne mogu, pa ljudi koji imaju tu hvatačku zaleđu imaju zabetonirana ramena. Ljudi ne shvataju šta je ovo. To su betonirana ramena i lopatice. Oni ne mogu da odvoje, znaš, on to može. Ne može da opusti to, nema opcije. Ja sam to znao i znao sam odmah da on neće moći da postigne to što su, kažem, standardi dobrog udaranja u tehničkom smislu. I onda mi je bilo bitno da mu treniram dobro kretanje i vrhunsku reakciju. Ono što si video, toliko smo uvežbavali taj korak, bap, da ga sačeka, da ga sačeka, da ga sačeka. On i dalje ima određene nedostatke, ali sad ćeš vidjeti u sljedećem meču koji radi protiv Hrvoja Stepića, sad ćeš tek da vidiš kako udara. Čekaj, te Hrvoj isto srčan borac, mislim da sam ga gledao jako. On je radio s Čelićem prvo kolo. Jeste, i pobedio je ovoga Giovanni Rivetija tog. Čelavi onaj. Da, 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 Riveti, da, da. Isto dobar meč koji je. Trenirao sam u Hrvatskoj sad s tim Revetima. Da, da, da. S tim što ti trebiš meč. Ne radim ja s tim meč. Ne, ne, nego Denis Jurekić. Ja još nemam pokojnika već budućeg. Znači imate jednom nedeljno taj sparinga, a Marko ima problem. Čekaj, moraš one recke da te toviraš, znaš? A to sam predložio. Kao bandit, kao član bandit. I radiš u muzeju još. Da, da, da. Kako, jel si imao neku intervenciju? Nisam. Ne, jesu ukrali mi se. Ne znam, u čemu to? Kodicka u muzeju, državni posao. Pa radi. Izvini, to bi moglo ti da kažeš Kodicka, Icko bi mogao da kaže kod nas dvojica. To, da. A reci mi, šta ima u muzeju, bre? Jel imaš što zanimljivo? Ima, brate, bruto. Pa i ja, brate. A? Ja. Ja, brate. Jer ti prepoznaju ljudi. Znaš kad dođu poslati klinke, kad dođu ove... Opa, čekaj. Klinke dolaze u muzej zbog tebe. Ma ne. Ja, sramota te gane. Čekaj, jel imaš devojku? Ne bih da otkrio. Znači, pa ne, pitam zato... Jel imaš neku na gitaricu? Čekaj, šta, jel držiš treninge pored toga? Ne dam Icku. Ne dati Icku. Ne dam i tata šeka. Da, psihički se troši. Da, odlazi u neku... A šta ti je hobi sa strane? Jel imaš neki hobi sem ovo ludilo treninga, tuča? Ne. Nema hobi? Igrice, nešto, ništa? Ne, ništa. Ma nema cijelo danje. Znači, hardcore. Ja sam po cijelom novu treniru, da. Ali meni najveći problem je bilo, sad sam već zreo, ti kažem, najveći problem je bilo da napredujem u tome da na treningu svaki dan imam želju da bijem sve. Sad sam došao s tom i sad ću da ih pobijam. Kako klikneš? Kad budem ušao u salu, bit će ko lisica u kućinje. Šta te motiviše? Kaži da dođeš u salu i da se ugaše. Kad se upališ? A ne, da sam, jednostavno nemam želju da bude bolji od tih tu ljudi, zato što znam da sam bolji. Znaš, nema, to je ta problematika, kažem, jako je dobro menjati klubove, pa odeš tamo, pa onda doživiš to, pa onda ostaneš par dana, pa sa njima radiš, nametiš se. Planirate da idete preko u smislu da i on radi sa svetskom klasom, da i ti da se edukuješ. Apsolutno, da, mi smo već imali poziv sad u januaru da idemo u Ameriku, zvao nas je Dražan Forgaš, da idemo sa celom tom ekipom 6 nedelja, međutim, iz milion jednog razloga nismo mogli da se slučamo bez vidjenja. A prvi je kao i uvek verovatno financijski. Pa dobro. Mislim, ne da vređam, ali to je veliki. Oni su nama dosta stvari tamo bezbedili. Svakako, znači, to ne mogu da kažem. Bilo je mogućnosti da se ode financijski, što su nam stvarno sve obezbedili tamo. Ali kažem ti, malo je problematike oko dobijanja američke vize. On iz Hrvatske lako dobio vizu, ali mi ne možemo. On baš... Ali mi imamo vezu, kume. Daj Bože, da je tako. A ja sam klijac, ja odemo na kamp, imali smo neki kamp, gdje smo imali, u Nišu ja odem, zajebao se s kjerovima i... Kako je u Nišu bilo, bili ste kod naših drugara, bio si na sparingu, radio si s istom momkom koji je, vas dvojica ste realno po meni dva najmlađa, da kažem, najperspektivnija profi borca. Da. Znači, kako je bilo na sparingu s Jocom? Super su se oni rokali, nema tu uopšte spora, međutim, ono što ja vidim kod njega, ti ćeš vidjeti, tebi će izgledati to dobro. Međutim, ja vidim da on može
mnogo više, a i znam da to ne radi zato što je ili odsutan, ili nemotivisan na treningu, ili jednostavno mu je taj dan došao i dunuo da ne znam ja bude u nekim svojim oblacima klinačkim i da jednostavno ne može se koncentriše da radi. Subota ujutro idemo na sparing u 10, ja idem neke plodove, neke kerove, penje se po nekom drvetu. Znači ti ne možeš da veruješ šta. Ode na trening, ode na trening Rusi, Joca, Denis i ko što bi ja ovako stavio. Oni su fokusirani kao mrtvak, ovi svi. Rekao se šta mi bre ljudi, ajde da se zebamo malo lagano. Ovi svi 100%, ovo je još brže, hajde jače sad. Da. I zato ne može da ode, šta će da American Top Team, da me, brate, sa 200 ozbiljnih boraca. A dobro, možda me to motivisalo. Pa, ali hoće, sad, ali ne u ovom trenutku, ja sam to i rekao Fobiju da smatram da on još uvijek nije zreo. Da, sad, znači dobro, mentalno čekate da sazri da biste... Pa ne može to neko sa 20. Znači mi je čekat na sparing onako kad sam ozbiljno fokusiran, ne može nikad. Znaš li imam krajnost da dođe bukvalno ono totalno motivisan da ga završi ovaj i onda u jednom trenutku je kaže maj izaći sa treninga, završio si trening pošto ti se ne trenira i on stoji ovako gleda u jednu tačku, gleda. I dogodi se sljedeća stvar, dvojica mi završavaju urgentnom centru. Razum, demolira. A to si da ti kriv. Ja kažem... Jesi majke. Ja ti kaži kriv. Kažem, aj čekaj, stani. Možeš ti da... Viš šta si radio? Evo, moram da ih šalim tu da... E, a ja ga pitam, Itko, a šta ćeš ti sa mnom sad? Ču ono urgentno, snimaju glavu. Kažem, Itko, a šta ćeš sa mnom da radiš? Pa nešto njemu treba? Njemu treba samo da ode negde preko i da se ide po tim džimovima tamo kretinskim. Vidi, ja što upali kad me neko baš on ubio od batnina, kad budemo knockdown. Ne, a znaš kako zvuči to odvratno sa što si rekao? Što? Meni bar. Meni je do jedna. Ne, kao klito je odvratno. Brate, daj skačite mi po glavi, ja sam najem ti! Zato što su iste, znaš, zvučiš mi po basoba. Ja rekao Icku, ja kažem Icku, a Icku svaki trening, pre treninga me udariš u glavu najveće. Znaš da stvarno? Ja ne mogu da slučam. I on je htio, neće to. Da li planirate možda da, kao u Americi što kaže da rade borci sa tim neki, šta su to, treneri za glavu, mentalni treneri. Da li planirate da uključite nekog u to ili ti misliš da možeš taj deo da pokriješ sa njim? Evo sad ću odmah da ti kažem vezano za to zašto me nekoliko ljudi pitalo da iznesem stav vezano za to. Postoji jedan Marko koji nema apsolutno nikakav problem da izađe na meč i da radi pod ogromnim pritiskom i vrlo je fokusiran. I postoji sa druge strane neko koji izađe na meč i pogubi se. I nije ni približno onome što je na treningu. Znači, mi svi znamo da takvi ljudi postoje. E sad, ako mi govorimo o tome da ovom ovde, što ima 20 godina, obezbeđujemo psihoterapeuta i da plaćamo za svakog nekog tamo koji ima 20 godina psihoterapeuta, to je potpuno besmisleno. Kada mislim da bi to bilo dobro uključiti, onog momenta kada on zaista sazri, kada vidimo da li njemu psihoterapeut zaista treba ili ne treba i sa druge strane kad dođemo do nekog nivoa da onaj 0,1% odlučuje, tada ima smisla uključiti njegov trenažni proces. Rakiću će verovatno koristiti i ljudima koji su na tom nivou svakako koristi, jer i postoje šabloni kako da se isključiš, kako da se fokusiraš, postoje ti šabloni meditacije gdje ljudi dođu onako totalno fokusiraju, kažu sad od tamo American Top Team u Zagrebu, kaže Rakić kad dođe na trening, čovječe, to je, znaš koji fokus? To nisi vidio u životu, nema šale, nema ničega, kraj priče, znači sve staje, ceo svet staje i on je potpuno fokusiran. Kada nastaju povrede? Povrede nastaju kada nije dobro spavao, igrao se sa mačkama, kjerovima, kada je razmišljao ne znam nija čemu. Kada odsustvo... se pede na drvo. Pa, da, ako ja dođem i odsustvo reakcije... Ja se ne vjerujem još više, ga ne vjerujem onda. Pa da, ali pazi, odsustvo reakcije u određenom momentu... Šta ti kaže trener za fizičku pripremu? Mića Tek, da ga pomenem. Da. Mića Veselinović. Veselinović Tek. Nije Mića. Mila Veselinović. Dosta pričam o tome. Mića je školan u Americi. Mića stvarno ima metodu. Šta kaže? Prsava. Pazi, vrhunski kondicioni trener može u tačnom danu da ti kaže kada je prenagrađen. I zato naš, da li treba. Da li smo mi sada imali u sred priprema dan kada je bio pretrenan. Međutim, sad ću ti reći šta je problem. Problem toga je što se mahom te stvari ne dešavaju zbog samog treninga nego onoga što se dešava van treninga. Nije spavao, nervirao se zbog ovoga ili onoga, ne može da se fokusira na to, onda mu se to nagomila i u jednom trenutku što kaže Mića to objašnja, kaže to ti je kao kad imaš čašu. I rekao mi je, kaže, treba 7 dana da napravimo pauzu, sred priprema, da ne radi ništa. Kažem, čovječe, kako će mu se, kaže, znaš zašto? I on objašnja te metode koje je naučio u Americi, kaže, kad dođe do vrha, i najmitrije, kažem, pa dobro, malo kardio, malo fokusirani, ne, kaže, kad dođe do vrha
i jedna kap prelije čašu. Što znači, ne sme ni ta kap da se dogodi. I mi smo ga u sred priprema odmarali 5-6 dana potpuno, naravno on je šizio, on se nervirao što sad ja propadam. Ja. Međutim, poslije tih 5-6 dana vratio se potpuno drugi čovjek, i motivisan i imeran, da, evo sad je napravio pauzu. Prvi put poslije 2 godine sam napravio pauzu. Ono, taj odmor, oporavak, to ima naravno, jako je važan isto koliko i trening. Ali znaš kako ja to gledam? Ako mi imamo čovjeka koji nije građen i nije dobro utreniran i sa kojim se nije dobro radio, nema šta je luksus da kažeš aj malo da ga odmorim, on će biti dobar. Nema šta je luksus, razumeš? Znači, to možeš sa nekim koji je u sistemu, ko dobro radi, ko se prati, ko se analizira i u jednom trenutku kažemo, stani, nije dobro. Sad je situacija bila sa Rakićem, objasnili su me da je taj jedan dan trebalo da radi neki trening i taj trener, njegov kondicioni koji mu zapravo vodi ceo trenažni proces je rekao, ne može sad to da radi, radit će sutra u 10 ujutru iz tog i tog razloga itd. itd. I on čovjek radi, naravno, zašto je to radio, samo oni znaju, pratili su ga itd. itd. Smatrali su da je to taj dan kada treba da odradi taj najteži trening, recimo, nije sad bitno, nego je neko tačno analizirao i rekao, neće raditi tog dana, nego će raditi sutra zbog tog i tog. Evo, da, sad vratio, udaram jače nego ikada, njemu sam izbučio fokus. Naš koliko smo sada, ne šalim se, naš koliko se vratio trenutno jače, to je neverovatno. To je to kad se odmori, pa si ženi, sad koliko imamo želju sada da dominira na trenizima, da ubijem ljudi na trenizima. Ali to mora stalno i to je ta koordinacija sa kondicionim trenerom koji... 7 godina nisimo za njih to. Pa, mi nemamo, mi nismo imali. Koji od nas ima ozbiljnu koordinaciju sa kondicionim trenerom? To ne postoji. Ja se sa Mićom čujem svakog dana, pravimo tabele, imamo analizu. Da li si bio skeptik kada si kretao s njim? Da u posao? Ne, nisam, a sad ću ti reći zbog čega. Zašto smo se jako brzo, Luka nas je povezao i jako brzo smo se razumeli. Ja sam rekao Mići šta je meni potrebno, ali da ja ne znam na koji način to da postignem. On je meni rekao, ja tebe apsolutno razumem, ja ne znam na taj način da ti objasnim određene stvari zašto ne razumem tu disciplinu, jer možemo mi da se dogovorimo da svako radi svoj posao, ali da se koordinišemo svakog dana. Ruka ruci, tako je krenula cela priča. I onda smo vidjeli stvarno ozbiljne rezultate. I pošto je Mića temeljan, kad ste pogledali tabele i sve to, kolika je razlika bila? To je neverovatan napredak, ali sad ću ti kažem jednu stvar. Ono što je jako važno jeste da on meni kaže na koliko posto je on trenutno u smislu njegovih kranjih dometa. To nećeš da otkriješ. Pa neću da otkrijem, nije nevažno, ali kažem ti, znači, prosto, ima još prostor. Da, mnogo. I to je jako važno da ti znaš u trenutku. Nije to ni dobro, kaže, dobar je ovu postiju. Da, ali šta ko je to njegov kranji domet, čovječe, to nije dobro. On treba da ima prostora još da napreduje, da se razvije, jer ja njemu vidim napredak konstantan. I to će biti i mi egzaktno možemo da utvrdimo da će tog napretka biti još. Meni je bilo čudno kad to je bilo. To je prirodno sa nekim koji ima 20 godina i takvog je potencijala i pritom i mentalnog, ne samo fizičkog, nego mentalnog. Samo ono je treba voditi računa o ne samo priprema nego oporavku, ono ne samo MMA-u nego u svim granama sporta, svi samo prže i jure rezultate što je prirodno, a taj izmestilo se dosta sa treninga na oporavak. Taj period posle takmičenja, posle mečeva oporavka apsolutno skoro da i ne postoji. Da, a jako je važan, da. Dobro, ja sam jebi ga nezdravo, samo je oznao on na Zlatibor, ja mu rekao idem sam i slagu ga poveo dva drugara s treninga i on nije to znao. I šta je bilo na Zlatibor, ajde priča. Pa ne, ovako, ja sam mu rekao idem sam i on me pita dan pred Zlatibora, ideš sam? Kažem da, a ja zvao ovog jednog sa treninga, njegovog rođaka. I nismo smjeli da mu kažem, ja mu rekao ovom drugaru da mi kaže... A šta ste radili na Zlatiboru? Ma ne, ništa nismo radili. Ona spavali po cijel dan, ja išao penio sam na planine. A slušaj ovo, ovo me pita, jediš šta, idem sam. I ja rekao ovom Duletu, i on je isto borac, aj kaže Icku, molim te da ideš sa mnom. On kaže, reći ću mu. I u četvrtak on ga vidi, Icku kaže, ma Icku stao ovako i gleda me i nisam smjeli da mu kažem. Mislio će mi reći nešto da mi skenja, pošto Icku nam kaže i kad nas pohvali, on nas tako neko pohvali, mi posle 3 dana razmišljamo da li je ovo dobro ili loše što neko. I onda nismo smjeli da mu kažem, otišli na Zlatibor i kao aj stavit ćemo story pa kad bude video story čekamo reakciju. Međutim, on nije vidio story, nije on vidio story. Na što sam ja vidjeli svi živi, ja došao, čekam Duleta da dođe na sparing, znam da je ovaj sam na Zlatiboru. Čekam Duleta, rekao je, evo sad čekam čovjeka da vidim da li razmišljam, da li da mu zakazujem meč, da mu ne zakazujem, rekao je, evo čovjeka nema na sparingu. I piše da li meni, eto vidiš, Dule. Mene svi gledaju oko ludaka, kaže, pa Dule je na Zlatiboru. Kako Dule bre na Zlatiboru, s kim je na Zlatiboru? Kao sa Markom.
Znači, a znači šta u gori, kao ti bre uzmi nekoga, nemoj sam, povude ćeš sam, evo te, i on me laže, laže, laže. To ti je ta nezvijek. A šta, ti, piše, eto, vidiš. Šta, šta ti interesuje van, van sale, van, van MMA? Ništa. Ništa. No, dobro, moraš ništa. Da imaš neku kada zanimaciju. Završiš meč, kada završiš to? Šta bi voleo da igraš fudbal, da se penješ po planini? Da jede, da jede. Sem, to, sem toga. Sem toga. Icko, da mi obećaš nešto. On je mora da bude prvi zato što je ispred malo ovog mog isto drugog omiljenog Denica, tako da moraš da mi obećaš da ćeš sledeći put njega da mi dovedeš. Ali ne može, ne mogu ovog da izuzmem, ovog gada ne mogu da izuzmem, pa ćemo da doći sva trojica zajedno. Pa ćemo da se vređemo tri. Kam onda spojim 15 minuta priče, pošto sad ja mislim da sam ja... Živio, rođo, ja moram da popijem. Ja stvarno žurim, izvinjavam se, ovaj... A sad žuriš da piješ ili žuriš da ideš? Da ste mi živi, zavi, u oči me gledaj gada jedan kad se kuša. Žuri, žuri da pije, ako on nije pio dovoljno. A kao nije pio dovoljno. Ne, tako lažem za gluposti. A nemaš, čekaj, ima nešto van. Možete vi završiti bez mene, možete. A ne radi ništa. Sale, što tu ću ja sad samo se čujem, dopisao je kritiku jer je... I nemaš nikakvog interesa van sale sad nešto da radiš, neka devojka, da ideš da, na žurku, kafi, da... Ja nisam otišao u kafić, sem s njim. I to ono, jedan natera. I to je istina. Sad imam te trotine, te vozim ga do treninga i nazad. Apsolutno je posvećen. Trotine. Trotine. Trotine, da. Muški. Evo ga kod mene u koli. A buđio sam ga ide 40 na sat, tako da je muški. E, čipovo ga da ide, da ide brže. Pošto je on brzo. Ali pazi, Todorović se s time zajebao. Da, Todorović ima udario ga auto. I to pred UFC, brate. Ne. Ali Mareta neće, znaš, na njega neće. Na njega neće auto. Na njega neće auto. Ne, pa ja se plašim da Mare ne skuči na auto, pa. To se ja plašim. Ne, ja nemam zanimanje ovo, zato što odmaram, puno treniram i onda ja jedino što mogu da odmorim, ako ne odmorim, najbolje. Što ti u stvari živiš? Ne, posle meča, šta bi ti prijalo da plivaš, da odeš na planinu? Posle meča? Da. Posle šta radiš? Odem u salu. Ode u salu, stvarno, ja ga teram iz sale, zato što, vidi, završi se meč, taj meč gleda, ja mislim, 3 dana bez prestanka i dan i noć. Mislim da najviše tih pregleda je u stvari njegovih pregleda, zato što gleda mečeve. Onda, naravno, zajedno analiziramo sve ono što se dešavalo i ovaj, svaki put, tu narednu nedelju, posle meča, započinjemo time što analiziramo te neke greške ispravljamo, ali on u laganom. Evo, prošli put sam pokušao, kao da vidim moje kuće na selu, ono, i izdržao 3 sata krema da Icko ima s tobom ipak nazad i otišao sam, ne mogu... Znači... Sad smo ga bukvalno oterali na odmor, mislim bez veze me slagao da ide sam, nije bilo potrebe. Zatim ja sam ga... Da nije bilo potrebno, tebi ne bi slagao, već i ti jedan surovi grup čovjek. Nauko nam strah, naš koji, ovaj Dule drhti ovako, on je inače jako lud, on znači nikom ne čuti ništa, od njega se plaši. Kaže, on kaže s tim nekim žarom to da mene skenja. I kad kaže lepo reč, on mene skenja 5 dana, idem na trafiku i razmišljam, kaže on je vranjanac, kaže razmišljam šta mi je rekao. Trafiku, ti sva stiku. Kako u kući reaguju, otac, majka i to? Kad su krenuli ovi veći rezultati. Šta će jadni ljudi kad su ovako kretena izrodili, kako mogu da reaguju? Imaju kuće još jednog većeg. Čekaj, tebe Čale podržava, ali tako? Tebe Čale... Čale mu je napravio klub tamo u selu, sad ima 50 malih klinaca tamo. A šta drži, kakve treninge, koji sport? Pa sve, tu je Vlada Fila. Aha! Pa se onda zajedno, tato je trenirao isto grappling, on je zajedno smo trenirao. Čekaj, Čale je onaj Ćelavi klub. Da, on i on ide svaki meš s tobom non stop u salije, tamo, vamo. Icko mu šalje šta neka drži. Pozdrav za Ćaleta. Čekaj, kakav priča u klubu, ili ima potencijala? Ima, pa trude se, ono, svi deca mali ima. Koliko ima ljudi u klubu? Pa ima sigurno 50-ak. No, mnogo dece ima, baš. Znači, ne znam da li bilo koji klub u Srbiji ima. Razgovarat ćemo s Ćalcem da imam pređu u MMA Crvenu zvezdu. Da, dovede. A s tobom to će da bude dupli transfer. Dupli transfer. Glavni trener, ti tu glavni borac, dok te ne prodamo negde tamo u Ameriku. Dok me stale navata negde. Pošto su me svi napustili, može i on, je? A polako, brati se vraća. A čekaj, sad, isto zanimljive informacije. Brati se vraća posle dugo vremena, tako? Da. Posle koliko godina? 2, 3. A tako? Pa ne znam koliko. 3-4, ja mislim. 3-4. Da, ali pod mojim pritiskom, ja sam ga jurio već godinu po dana. Čekaj, on je živeo u Švedsku, tako, neko vremena. Tamo, sad je vratio se ovde, dobio decu. Godinu dana bio, da. Sad dolazi kod nas svaki subot, ali trenira sa mojim... A šta je, ti bio u Švedskoj? Da, malo. Jel bio u Švedske, ono, snimao ili... Ne. Nije snimao švedske akcijone, nije. A sa Kamza to trenirao, znaš. A jest? Godinu dana, da, tamo sa njim bio i sa... Da. Šta priča, kakva su iskustva? Dobro. A što do ti nisi otišao s njim malo? A otkud to da nisi bio malo tamo? Ne idem ja. Nije,
Nije bilo potrebno. Mislim da je Plašić pa je. Ne bi mene niko drugi prihvatio, vjerujem. Pa šta će se on je živce istrošio sa mnom. Nema. Čekaj, jel on radi sad u šestom mjesecu u da, junu? Da, trebalo bi. Jel se zna ime protivnika ili još? Ne smije objaviti. U šestom mjesecu. A čekaj, drugi brat ti je bio isto na Armagedonu da, kad i ti? On je sad u Švedskoj. E šta je s njim? Jel će nasliti se bori? Nemam pojma. On je odustao, mislim, nije... On je više grappler bio, mislim, jeste, da. Jeste, i on je malo eto napravio tu glupost. Znaš te, daj još jedan taj Jack. Znaš, na tom meču kad je radio on sa Milidragovićem, kad su Krišom jeli te čokolade i sve živo, ovaj se toliko pretovario. Možemo završiti emisiju, nerviram se. Znači, to nije bilo normalno. Da, znam taj meč, sa Vrtačićem radio. Da. Stego, na kraju si strošio, zakiselio se, ispovraćao se, nije mogao diše koliko se najbolje. Najozbiljnije emisije. Dobro, i on ima težak meč. Marko ima težak meč, on ga je napravio mnogo više teškim nego što... Između prve runde i druge, kaže Icko, povraćam i se šta je ovo, kaže, ja ću da umrem, ja ću, a idi tamo. Vidi, a reci mi, kako je kad odeš sad tamo u kući, u salu, to je, jesi ono već uzor, jer vidiš ti da si uzor? Već da, djeca stavljaju slike sa mnom u spavaćoj sobi, onako što su slikali jedno neko par, uzmu i stavu. Mene vole tamo jako, ali kažem ti, ja nisam godin dana išao kući. Ja, na primjer, samo posle meča odem na... Ti nemaš kuću, Ickova kuća je tvoja kuća. Da, ja nemaš kuću. Ja sam uličar, bukvalno, ako mi Icku izbaci stana, ja sam... Vidi, dodaš zbog te dece neka češće zbog njih, znaš, pošto će neki da bude neki novi mark. Otac i Fila duže treninge, jel? Aj, jebi ga, ne možeš da... A znam, ali... Kad? Ja bi najradije volio to, ali ne mogu. Jebi ga, napravi... Dogovaramo se stalno zajedno da odemo svi, zato što oni gledaju Ahile, gledaju njega, znaš, i onda je to onako lepo je. Dovode s vremena na vreme te klince, Vlada kad dođe subotom pa neke klince dovede. Ali kažem ti, tamo je to stvarno mnogo veliko, znaš, i baš može da privuče tu decu. Nemaju oni tamo sadržaj, to je malo selo, dobro, znaš. I onda im je ovo neverovatni sadržaj, znaš, šta je kad on se bori to. Da, zato bi trebao da ode na 3, 4, 5 mjeseci. Kako si Pa nema ime. Nema ime? Pa nema. Marko Bojković. Ja kaže Ahile Karavukovo. Kao MMA Jim Karavukovo se zove i onda stavimo Ahile zato što smo svi zajedno svi radimo za Ahile. A je li priprema za neke prve amaterske meče? I radili su već, imaju... Ne znam kako će to da zvuči Ahile. I na grappling takmičenju i tata dobio ovaj pehra za najbrojniji klub. Stvarno? Ko je takmičenje? U Kuli, kad je bilo? U Kuli za... Pa koliko ih je bilo? 30... Boga mi izuje 30 klinaca, stvarno. Znači, svi su radili. Ćaleca, to najveći uspjeh, kaže nema za Kimura ovo kući. Šalili smo se zašto smo se svi takmičili pod okriljem Kimure, ali on doveo stvarno jedno 30 klinaca koji su u stvari doneli tu gomilu tih medalja, pobjeda i svega. I onda u onom konačnom plasmanu oni su bili prvi. Sad, pošto nije bilo nikoga, otišao ja, otišao Gile, ne mogu se sjetiti šta je bilo, mi nismo ni očekivali, eto, i ostao on čovjek, i on zove, ljudi, mi smo najbolji klub, šta da radim? Pa reku, uzimaj pehar i nosi ga. A njemu je to, on je digao kredite da bi napravio taj klub, on je, ako njih je to teško, oni rade, imaju 40.000 platu, ono, njima to, on, ali to njemu želja i sve uloži u to napravi. Samo imamo što njemu evo, evo, ako se slažete mi kao da ne bude više, vlasnici, čelnici kluba Zvezda da pošaljemo toj deci opremu, brate, Crvena Zvezda. Da ih opremimo, da znači... Da ne bude više Emadžin Karavuko Ahile nego Crvena Zvezda. Sve zajedno. Karavuko, Crvena Zvezda Karavuko, pa to je najreprezentativnije, mislim. Sve to može. Dobit će shorts, dva rush guarda, standardna, znači oprema. Naravno. To je to, i tako bar nešto da pomognemo. Icko, šta možda nam kažeš za kraj, a Marko da nas odjavi? Ali prvo ti da nam kažeš nešto za kraj, da nam obećaš šta će biti. Pa nema šta, da vam se zahvalim na pozivu i samo da se vratim na ono što si rekao, da bi jako lepo bilo da se povežemo, znači da ne radimo mečeve jedni između drugih i da nastavimo da uradimo ono što su eto, uradili naše komšije u Hrvatskoj. Oni su se svi objedinili, krenuli su da prave ozbiljne projekte i ja sam i rekao iz tog razloga će napraviti sigurno dobre rezultate. Neka bude da oni sada povedu celu tu priču, a neka bude da mi jednog dana budemo možda i veći od njih, a da onda svi zajedno napravimo neki svjetski rezultat. To je što ne slažem se s tobom, nećemo možda veći, bit ćemo sigurno veći, pošto pa, smo ja se veći, nadam, ali da, ja se iskreno nadam. A Marko, kako bi nas ti odjavio, brate? Ali u tvom stilu. Hvala, doviđenja. Ne, u tvom stilu. U svom stilu, gledaj u kameru. Digni na hype. Daj, digni na hype, ajde, evo. Icko preuzeo šov, evo te, ajde, kreni. Ništa, hvala što ste gledali. Ja idem da drobim lobanje tamo na treningu, a... A vi pratite MMA institut. Tako je. Kraj. Ja kažem da je kraj. We'll be right back.
smo počeli.